kao što smo pomenuli, znači MMF uplaza 6. revizije, mi traži novi zakon o taksama za izvršavanje lokalnih taksi, tako da će u nekim lokalnim samoupravama biti smanjene, u nekim povećane. Eto, vaš komentar na sve to. Pa ja mislim da je donekle sugestija dobra, ali da ne trebamo tutora poput MMF-a. Ima puno pametnih ljudi u Srbiji i treba jednostavno videti uspešne lokalne samouprave poput Pirota kako posluju. Mi smo upravo doneli jednu odluku o podsticaju gde želimo da povećamo ekonomski ambijent u Pirotu i gde ćemo sve te takse i na nivou lokalne samouprave i u toku izgradnje objekata i u toku eksploatacije objekata prepoloviti ili učiniti potpuno besplatnim u trogodišnjem periodu za nove proizvodne aktivnosti. Dakle, to je neka ideja da ekonomski ambijent u Srbiji bude bolji tako što ćemo možda kopirati uspešne lokalne samouprave, a mi se trudimo da budemo uspešni. Još jedna stvar, MMF traži povećanje struje i vode. Kako na to gledate? U struju neću da se mešam, to je na državnom nivou. Što se tiče vode, cene vode su kod nas ekonomski održive. Naša javna komunalna preduzeća posluju pozitivno. Uvek pokušavamo da povećanje, ukoliko je neophodno, bude u skladu sa ekonomskim mogućnostima i platežnim sposobnostima naših ljudi. Deklarativno ili administrativno povećanje cene od strane preporuke MMF-a mislim da u Srbiji nije potrebno. I na kraju vaš komentar, kada je u pitanju odluka vlade Republike Srbije o konverziji duga u kapital kompanije Tigar AD? Ja pozdravljam tu odluku vlade, zahvaljujem se vladi Srbije u ime svih Pirotčanaca, pre svega zaposlenih u Tigru AD. Na taj način je Tigar AD bar privremeno postao većinsko državno preduzeće. Nadam se da će brojni poverioci kojih ima komercijalni slediti ovaj potez vlade, što verujem da doprinose ozdravljenju ove kompanije i želim da izrazim nadu da ova kompanija ponovo bude oslonac razvoja grada.